Najlepše priče iz grčke mitologije. Postanak bogova. Kako nam mit kaže, pre nego što su nastali nebo i zemlja, sunce i mesec, pre svega ostalog postojala je samo tmina. Bila je prazna, beskonačna i beživotna i zvala se haos. Iz haosa se izdigla Gea, majka zemlja iz koje je potom nastao sav život. Gea je u snu rodila Urana, boga neba. Njih dvoje su vladali nad svetom što postoji i izrodili 12 titana, 6 muških i 6 ženskih. Bili su to čudesni divovi izuzetne mudrosti, sasvim drugačiji od ostale dece Urana i Gee. Od Kiklopa, divljačnih bića s jednim okom nasred čela, i storukih džinova sa 100 ruku. Kad su se ta užasna stvorenja rodila, Uran je povikao: "Opasnost mi od njih preti, moj će presto možda hteti. Pre no što me neko zbaci, u Tartar ću da ih baci." Gea je međutim nagovorila titane da oslobode braću iz podzemnog sveta i udare na oca. Najmlađi, ali i najhrabriji od njih, Kron, sukobio se sa Uranom i pobedio ga, pa postao vrhovni gospodar. Onda je uzeo sestru Reu za ženu i izrodio sa njom mnogo dece, među kojima su bili i Had, Poseidon i Zevs. Kron, međutim, nije dugo mirno vladao. Pošto ga je jednom proročanstvo upozorilo da će ga naslednici jednog dana svrgnuti s trona, rešio je sve da ih proždere. Samo je Zevs uspeo da umakne toj groznoj sudbini. Uz majčinu pomoć oslobodio je Kiklope i Storuke, koje je Kron ponovo bacio u Tartar, pa se s njima borio protiv oca, pobedio ga i povratio braću i sestre u život. Nakon toga podelio je s braćom vlast, pa je Poseidon vladao morem, a Had podzemnim svetom. Zatim se oženio Herom i nastanio se na Olimpu, odakle je suvereno vladao svetom bogova i ljudi.